Dobar dan i dobrodošli u moj novi video, ja sam Gad Usop i danas kao što možete vidjeti po naslovu radimo chapter review za chapter 932 koji je izašao danas. Mislim danas je četvrtak, što je jedan dan smo ranije dobili chapter, što je ekstra. Ovaj chapter je po mom mišljenju poprilično bez veze u poređenju s prošlim, ali ajde, ja sam tu da napravim review za sam chapter. Chapter počinje sa, vidimo zapravo Orochijevo na njegovoj sali šta je već kako slavi, zajedno sa svim onim njegovim ljudima i onim prostitutkama njegovim šta je već. Tu vidimo i Komurasagi kako svira sa onom njenom maskom. Međutim, prebacujemo se do Robin, kako su u prošlom chapteru uhvatili oni secret agenti od Orochija, gde vidimo, to jest onog glavnog od secret agenta Fukorokudžua, valjda sam lepo izgovorio njegovo ime, i uglavnom on pita Robin šta ona traži tu. Kao, u principu kao pitao je kao ili ćeš normalno da mi odgovoriš, ili ćeš da mi odgovoriš i umrećeš brzo, ili nećeš da mi odgovoriš i umrećeš u bolovima. U principu pretio je kao da će da je ubije i ništa, Robin rekla ja kao samo tu prolazim, kao tu sam došla, šta već, neki banalni izgovor je rekla. Oni su je kao nešto krenuli da je zarobe, međutim Robin je uspela da pobegne. I uspela da pobegne do Orochija, gde je prvi put zapravo videla Orochija. Tu se ona kao nešto došla kod njega. I uglavnom tu je Orochi počeo da lupeta kako je za sve u gradu šta se desilo. Znate u prvim Wano chapterima svo stranje u gradu što se desilo, što su išli Luffy da spasa onu malu Tamu, svašta što se u gradu desilo na početku, da je za sve to odgovoran Kinemon, da su kao svi oni članovi Kozuki klana zapravo nekako reinkarnirani i da će svi polako da se reinkarniraju, u fazonu svi tamo u toj sali u sebi bože ovaj Orochi je debil. I uglavnom na to se jedino onako u glas nasmijala Toko. To je onako, ne znate ko je to je ona mala likuša što je sa, ona mala devojčica što je sa Komurasaki. I uglavnom Orochi kao, ko je to rekao, ko se nasmejao, otišao je kao po nju, htio da je ubije. Međutim, Komurasaki ga je, lupila mu je šamar i kao rekla kao ne diraj, ona samo dete, kao nemoj tako da se ophodiš prema njoj. Ništa, to je Orochi zapravo aktivirao svoj Devil Fruit. Ne znam šta je izgleda kao neka hidra. Zapravo izgleda jako dobro. Verovatno ima dosta potencijala, možda je to čak i novi Mythical Zone. Ali još ćemo to vidjeti. I uglavnom, kao priča Orochi kako je želeo da oženi Komurasaki, ali kao da zbog ovoga neće. Međutim, tu Komurasaki odgovara da je ona zapravo ćerka nekog samuraja, što možda znači da je ona zapravo sestra od Momonosukija, što bi bilo wow, ogroman plot twist. I uglavnom Robin uzima ovu Toko i beži od te sale gde je Orochi. I chapter se završava kako Kyoshiro vadi mač i to je kraj chaptera. Chapter je okej, iako je dobar deo chaptera o tome kako Orochi samo sere, da su se svi ovi reinkarnirali, što je naravno retardirano. Kraj chaptera je poprilično dobar. Ovaj secret agent team pa i dalje još nismo vidjeli pun potencijal, ali da. U suštini nemam pojma mišljenja o ovom chapteru i nemam nešto preterano veliko. Prošli chapter je bio mnogo bolji nego ovaj i nadam se da će sljedeći biti bolji. Tako da, to je to što se u principu tiče ovog klipa. Ovaj klip je dosta kratak. Sky Island Saga trebalo bi da izađe sutra ili preko sutra, samo trebam da izeditujem, sve sam već nasnimio. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like i subscribe, a od sljedećeg klipa vas pozdravlja Gad Usop.